od nesrećne braće naše. Dir Korge. Da se prema njima ponašate korektno kao što ste se i do sada ponašali. Danju jedva čuje. Ovim što rade. Pokazat ćemo i tad ko se... Pogledale sve jasnije. E, bez vas izlazite. Evo ti ga salite. Repo. Javna preduzeća uštepio sve. Komunalno kažu 10 kamiona, 10 kamiona pale sjeda na komunalu. Vodovod ne prima plaću. Nego ovaj sad sa mirom. Ne trebaš mi. Da. Nije skup samo da obavestimo ljude da se razvije. A ne, sa ništa vi ne brinite. Ovi ljudi, na žalost i sreću, ništa nisu krivi. Niti su potpisali rešenje, niti ima potrebe da budu ni izvišteni, ni ovo, rade svoj posao. I ja vas molim, bez obzira na naš gnev i nezadovoljstvo, da ne bude prema njima. Ajde jednim aplauzom našu miliciju da potrebimo. Ajde! Sve što sam imao da vam kažem, prvo hvala vam puno što ste došli u ovom broju. Očekivali su da nas bude mnogo, mnogo manje. Pokazali ste hrabrost, skupova će biti, organizovat ćemo još bolje, umemo to da radimo. Bogu hvala, 25 godina to radim. Tako da ima ko da vas povede, a vi da izaberete kasnije vlast kakvu želite. Rekao sam vam, ni Boška, ni Marinu ne morate. One koje mislite da će ovaj grad najbolje voditi i izvući ga iz propasti. Sad vas molim, da bi se normalno okupili i 31. u 22 sata, i 11. na protestnu šetnju, i 17. i da bi nas ovi ljudi čuvali, tada, ja vas molim da se u miru, ovako kako smo bili, dostojanstveno raziđemo i da se vidimo i da slavimo novu godinu. Marina i ja ćemo vam čestitati tu novu godinu. Bili, bili, hvala vam još jednom. Vi ste ponos, kajkora! Vi ste ponos! Vi ste ponos!